Pa jesmo, oni imaju, kao što rekoh, kada na dnevnom nivou vadite 1.800.000 tona nafte, onda vam je sve jasno kolika je moć i snaga Kazahstana. I samo oni koji imaju naftu i koji mogu da računaju, da te već jedan put kažem, koji mogu da računaju na to da nemaju nesigurnost po pitanju cene nafte. Jer sve je u tom menadžmentu nesigurnosti. Oni mogu da kupe Petrohemiju. Što znači to mogu da urade Rusi, Kazahstan, Azerbejdžan, nekoliko zemalja to može da uradi. Nekoliko zemalja koji nemaju problema sa naftom, istovremeno je dobro da nemaju problema ni sa gasom, dakle, jer i 10-12% sirovine je gas, tako da to su zemlje ili kompanije iz tih zemalja koje to mogu da kupe, a koje tu vrstu rizika nemaju. Pa niko se ne zaleće. Oni su uzeli deo petrohemijske industrije u Rumuniji. To je ono što sam govorio. Neki su se setili pre nas i neki su 15-20 godina ranije zauzimali svoje pozicije na istoku, dok mi nismo razumevali šta je to što se u svetu zbiva. I to je za nas svakako otežavajuća okolnost, ali ćemo gledati na svaki način da uspemo i borit ćemo se za to i verujem da i predsednik Nazarbajev je razumeo koliko je to nama značajno i mislim da će želiti da pokaže koliko i voli i ceni i poštuje Srbiju, koliko je iskreni prijatelj naše zemlje. Tako da ja ne mogu da obećam u ime neke od njihovih kompanija, ali da ćemo se boriti za to i da verujem da ćemo uspeti to da rešimo, kao što smo uspeli da rešimo Železaru Smederevo, kao što smo uspeli da rešimo RTB Bor, koji nam je došao do 1.200.000.000 gubitaka na razne načine i po raznim osnovama, kao što smo rešili PKB, koji nam je 90.000.000 evra gubitaka napravio, a sad će da plaćaju porezi, da dobijemo novac i moraju da kupe i stočni fond, koji mislim da je oko 19.000.000 evra, dakle sada, koji postoje u PKB-u, tako da nije slučajno što su i Međunarodni monetarni fond i Svetska banka. Video sam, čudo mi, Fiskalni savet zadovoljni, pa sad i oni kažu da će biti 4,4% rast, onoliko koliko sam, čini mi se, ja rekao to vama na prethodnom našem putovanju, ali dobro, to znači da stvari idu dobro. Pokušat ćemo da bude još bolje u budućnosti. I to sad kad krenemo sa stambenom izgradnjom, jer ja mislim da su tri grada spremna, to su Niš, Vranje i Sremska Mitrovica za našu policiju i vojsku, onda još u Beogradu gde je najviše i potrebno da se toga reši, mislim da će to biti dodatni značajan uticaj na rast bruto domaćeg proizvoda u sledećoj godini. Oni svi to znaju, oni prate, svi ljudi čitaju izveštaje MMF-a i Svetske banke, svi. Oni su po indeksu Doing Business liste Svetske banke nekoliko mesta ispred nas, pre svega zbog činjenice da u Kazahstanu postoji najbolja briga o malim akcionarima i po tom pitanju moramo da naučimo mnogo toga od Kazahstana. Sa druge strane, ja ću pokušati da na jednostavan način građanima srpskim jezikom objasnim šta znači rast od 4-4,5% ili 5%. Dakle, ako imate rast od 5%, ako je naš bruto domaći proizvod 40 milijardi i 41 milijarda dolara, 42 milijarde dolara, dakle, to znači da 2 milijarde uvećavate ukupnu vrednost robe, kapitala, svega onoga što stvorite na godišnjem nivou u Srbiji. Što znači, pošto vam se uvek javni dug računa u relativnom iznosu prema bruto domaćem proizvodu, to je taj procenat o kojem govorimo, da za nekih, uz deficit koji bi bio minimalan, mi smo imali suficit, ali planirajte uvek nekakav minimalni deficit, imate slobodnog prostora od 1.600.000, 1.700.000, da malo uredite i povećavate plate i penzije, ali da ostalo uložite u kapitalne infrastrukturne projekte, u ono što jesu javne investicije. Zato je rast užasno važan, jer kada pogledate
na samo put Preljina Pojate, dakle od Čačka preko Kraljeva, Kruševca do izlaza na koridor 10, koštaće realnih 800 miliona evra. Samo vas put Požega Čačak košta, ne znam, 400 miliona evra. Dakle, i kada vidite, onda vidite koliko je važno da vam rast bude što više i toliko ćete da imate više projekata koje život znače za našu zemlju i za naše građane. Tako da, a da biste postigli rast, morate i da imate i veću potrošnju, ali pre svega morate da imate veće investicije i veći izvoz. Najbolje je kada vam se rast zasniva na većim investicijama i većem izvozu. Da biste imali veće investicije, opet morate da imate onu stabilnost o kojoj sam govorio, da imate najbolje uslove, najbolje postice, da imate veći izvoz, sve više fabrika koje mogu da proizvode. Jer oni koji su svoj rast zasnivali na potrošnju u regionu, na velikim platama u javnom sektoru, a na ogromno, i bez obzira na to imali ogromnu stopu nezaposlenosti, sada padaju. Sada im raste javni dug, počinje da im pada stopa rasta, nama stopa rasta raste, javni dug pada, to su odlični trendovi i to su stvari za koje mislim da ljudi u Srbiji svako može da razume i to znači da Srbije i tekako i suštinski na dobrom putu, ali zato moramo da tražimo nove izvore. I sve veća nervoza i u Evropskoj uniji, u odnosima Amerike i Kine i nama govori tražite na svim mestima potencijalne investitore. Tražite ih od Emirata, Kazahstana, Kine, Japana, Turske. Sad je teško dobiti investicije iz Turske. Mnogo teško. A sad da vam kažem zašto je teško dobiti. Pa teško je dobiti zato što zbog inflacije sad vam je minimalna zarada u Turskoj 210 evra. Mnogo niža nego u Srbiji. Što bi onda neko dolazi u Srbiju ako ima mnogo nižu zaradu koju mora da plati. Dakle, u Turskoj, a jednako dobro obučenog radnika i jednako dobre subvencije kao što ih ima u Srbiji. Tako da, ali prosto moramo da se borimo sa raznih strana sveta da privlačimo investicije, jer to je jedini način da uspemo. Što se tiče ostatka Zapadnog Balkana, tu smo apsolutno neprikosnoveni u odnosu na sve ostale zajedno, dakle, ali to moramo još da popravljamo. Hoću da probamo da za dve godine uspemo da imamo 60% ukupnih investicija Zapadnom Balkanu, kao što danas imamo 55,5, ja mislim. Tako da, to je važno. Ja, da završim odgovor na vaše pitanje oko razgraničenja, ja sam to odlično razumeo. I kad ne razumemo, mi smo uvek protiv. I kad ne znamo ni zašto smo postavili neko pitanje, važno je da znamo da smo apsolutno protiv. I ja nemam ništa protiv toga, to sam razumeo i to sam već rekao narodu. Shvatio sam da su ljudi protiv. Ništa ja tu više nemam da dodam. Ja sam mislio da je to mnogo veći procenat kada to tako postavite. Zato sam pitao šta je u pitanju. Ja mislim da je to bar 70-75% ljudi koji će a priori da kažu da su protiv, čak i ne 44%. Koji baš ne znaju zašto su, koji baš ne znaju ni protiv čega su tu, ali nemam ništa protiv, pošto razumem volju naroda. To vam je kao i u Makedoniji. Neki kažu da su, to je kao kad bih ja rekao, ja sam pobedio, znači mora da ima jedno 30-40% onih koji su za razgraničenje. Nisam pobedio jer je mnogo više onih koji su protiv. Narod se nikada nije radovao jarmo i tamnici i zato oni koji su utamničili naš narod danas se, koji su ga prvo opljačkali, ojadili, utamničili, danas se nalaze u dubokoj opoziciji. Izbori su 2020. godine. Ja se nadam da neko ne misli da će nasiljem da preuzima vlast. Imaće pre toga mnogo različitih opštinskih izbora. Prvo tamo neka preuzimaju vlast, neka tamo pobeđuju ubedljivo, pa će onda, poput Majdanpeka, pa će onda 2020. godine da pobedi na parlamentarnim izborima, prosto i mnogim lokalnim izborima i to je u redu. Sve pre toga to nasiljem, verujem da ti koji su tamničili naš narod i koji su mu jaram oko vrata stavljali nikad neće pobediti. Malo je pobrkao Lončića gospodin Kovačević i nije razumeo ko je taj koji je stavljao jaram našem narodu oko vrata. Ali nikako da nam odgovori na pitanje odakle 200.000 i zašto 200.000 evra iz jedne ambasade islamske zemlje i to iz njene
evropske podružnice, da to na takav način kažem. I nema nikoga i ne pitaju, neće ni da objašnjava. Pa, a odakle još 5 miliona evra od ovih pohapšenih, ovi svetski, ovi skandali što se dešavaju sad, svi uhapšeni, odakle 5 miliona evra na računu, neću da pitam u kešu, na računu 5 miliona evra odakle, ne znam, čekam da se još malo rasplaču sa RTS-a, da njihovom sudbinom i dodu na neku konferenciju za novinare da zajednički tuguju. Tako da nemoj da brinete za to. Oni mogu da maštaju o tome, samo ti ljudi žive u prošlosti i ne mogu da razumeju da su to davno prošlo vremena. Srbija će da ide napred, Srbija gura svoje. Do kasno smo imali večeru sa predsednikom Nazarbajevim i ja sam zamolio predsednika Nazarbajeva da utiče na veliki broj investitora iz Kazahstana koji bi mogli da dođu u našu zemlju. Uostalom, kada pogledate koliki je uloženi novac Kazahstanaca u Dubaji, u Moskvu, u Beč, u mnoge druge gradove u Evropi i u svetu, onda vam je jasno da Kazahstan i te kako ima šta i mnogo toga ima da uloži u Beograd i u Srbiju. I predsednik Nazarbajev je i nekim ljudima koji su bili na večeri i samom premijeru Kazahstana rekao da pre njegove zvanične posete Srbiji sednu da vide, da nastavimo razgovore po svim važnim pitanjima, ali da se vidi kako da se dodatno ohrabre ljudi koji mogu da investiraju u našu zemlju. To je za nas od posebno značaja. Mislim da smo poslednji vagon uhvatili u borbi za dobre odnose sa Kazahstanom i neki u regionu su imali više smisla za razumevanje značaja Kazahstana nekih 15 godina ranije, ali dobro, uspećemo da nadoknadimo to i uspećemo da privučemo pažnju kazahstanskih investitora, čini mi se, na najbolji mogući način. Ova interreligijska konferencija koju predsednik Nazarbajev po šesti put organizuje, čini mi se da doprinosi približavanju stavova različitih tradicionalnih crkava i prilika je da političari u svetu, makako to ponekad dosadno ili stereotipno zvučalo, pozovu ljude na mir i da razmisle postoji li veća vrednost od toga i nije slučajno što je ovo jedan od skupova na kojima je govorio i legendarni Šimon Peres i mnogi drugi ljudi koji su zaslužili oreol stvarnih mirotvoraca, zato što je bolje 100 godina pregovarati nego jedan dan ratovati. Potrebno je da oni koji jesu vernici bar u tradicionalnim religijama razumeju da imaju svi jednog Boga i da veruju u iste ili veoma slične stvari, da imaju iste vrednosti i mislim da je to dobra prilika da ljudi iz različitih, sa različitih krajeva zemaljske kugle dođu, da pokušaju da razmenjujući stavove utiču na to da imamo, rekao bih, racionalnije i odnose u svetu i da prosto mir bude taj koji će na svaki način da prevlada. Ja sam počastovan što u ime Srbije ove godine mogu da prisustvujem tom skupu i što mogu da kažem nekoliko reči, a pre mene su, razume se, mnogo važniji, mnogo veći ljudi o tome govorili. Pošto ljudi mnogo vole da pronađu temu, ovi koji pričaju o jarmo, koji su sami i omču i jaram stavljali oko vrata našem narodu, moraju da pronađu temu na kojoj bi mogli da dobiju neki glas. Uzrad imaju čak svi zajedno. Sa sve dverima, demokratama imaju mnogo manje od onoga što im je dato. I to je, ali svako svoj posao neka tera. U svakom slučaju mora da se pronađe tema da bi mogli na nečemu da izazovu ono o čemu pričaju svaki dan. Nešto što bi ih dovelo na vlast. E oni to čekaju kao što i mnogi drugi čekaju da se ovde nešto desi. Tako se nema slučajnosti, ništa se ne dešava. A za šta to ljudi da se izbore? Da rast ne bude 4,5.
i da rast ne bude 5%, da nemamo smanjenje javnog duga, nego da imamo povećanje javnog duga i da imamo rast minus 3,1. Jel za to ljudi da se bore? Da se bore za zatvoreni muzej, narodni muzej, da se bore za zatvoreni muzej savremene umetnosti? Za šta da se bore ljudi? Šta od njihovih vrednosti? Za dugove RTB-a, za zatvaranje železare, kako su nam ostavili? Za to ljudi da se bore? Za nula fabrika u Nišu, za to ljudi da se bore? I za to da izlaze na ulicu, da nekog biju, ubijaju, da bi se oni dočepali vlasti, da bi oni bili bogati. I da bi neki od njih ponovo mogli da nam vrate velikog brata. I da zarađuju pare, a da naše deci ostavljaju špriceve i pacove u Pionirskom gradu. I za to da se ljudi bore na ulici. Ne vidim da je realno, ali ako oni misle da je to moguće, ja nemam ništa protiv. Ne zaboravite, 5 meseci u vreme kada su se svi dočepali prilike, nervozni što su onako ubedljivo izgubili predsedničke izbore. 5 meseci svakoga dana, od njih 100 do jedan dan ih se skupilo 8.500, to je bilo maksimum, što je bilo predstavljeno 100.000, to je koliko slušam 700-800.000 5. oktobra, to se nasmete, okrenete glavu na drugu stranu i kažete svaka vam čast, kako odbre nije sramota da lažete. Ali šta ćete, to se ljudi gađaju ciframa kako im hoće. Ali u to vreme, kada su pretili svakoga dana, i sa RTS-a koji je držao proteste protiv diktature, protiv ne znam čega, a diktatura je bila u tome što smo samo ćutali i pustili ih da šetaju, da rade šta hoće, da se ponašaju kako hoće, da se sami sklone, ja ni tada nisam podlegao pritiscima. Ni iz moje stranke, ni iz Evrope, niti bilo koga drugog. Jer na nasilje i pretnje nikada ne odgovaram pozitivno. Nimalo nisam uplašen, nimalo nisam fasciniran i ako se sećate, nikoga nisam hteo ni da primim na razgovor. Nikoga. A koga da primim? Da mi objašnjavaju da treba postavim Sašu Jankovića za predsednika vlade. Da mi objašnjavaju da treba postavljam Đilasa i Jeremića, ovog svetskog putnika, ovo što je svaki dan u belom svetu, da nam soli pamet od nekud. Kao što znate, nikada ne komentarišem istraživanja bilo kakva. Mogao bih i čini mi se s pravom da deo tog istraživanja komentarišemo, zadržat ću se samo na razgraničenju. A šta to znači 44% ljudi je protiv razgraničenja? Šta to znači? Evo, objasnite mi vi. Ako može bilo ko od vas prisutnih ovde da mi objasni, to znači da je 44% za nezavisno Kosovo u celini, pošto takvih svakako ima nekih 8 do 12% građana Srbije, ili svi misle da je Kačanik srpski, ili su svi strpani u isti koš. Nisam razumeo kako je to postavljeno, ali ja mislim da je veći broj. Ja sam to video u svojoj stranci. Najveći deo ljudi u mojoj stranci misli da ne treba da se dogovaramo, da treba da čekamo i da će vreme da prolazi. Pa ćemo mi da dočekamo nešto što će da nam se desi kao Božja pomoć sa neba. Ne znamo baš ni sami šta je to tačno, ali nešto će da se desi. Jer kad pitate ljude, pa nešto će da se desi, vidiš, menjaju se stvari u svetu. Kad ih pitate, pa pustite to što se menjaju stvari u svetu, a šta se menja ovde? I šta je to što realno može da se promeni na terenu? I šta je to realno što mi možemo dobijemo? Onda nemate baš odgovor tamo. Kako jesi video? Napreduju naši, Rusi, Kinezi, bit će to drugačije. To je sve u redu. Imamo divne odnose sa Rusijom, divne odnose sa Kinom. Sve to super. Kakve to veze ima sa Kačanikom? I šta ćemo da radimo ukoliko napadnu naš narod? Na severu Kosova ili bilo gde drugo? Šta ćemo da radimo tada? Da 500 puta zovem Jensa Stoltenberga, pošto ako bismo ušli na bilo koji način, NATO bi to tretirao kao napad na sebe, pa bismo ulazili u sukobe sa NATO-om.